Ja sam Dušan Kaličanin, a vi gledate Štopericu na televiziji B92. Dobrodošli u Užice. Mi sada igramo Užičko kolo, ali će naši takmičari da igraju kviz uz zvuke Štoperice. A pravila naše kviza su jednostavne. Svaki takmičar igra dve runde. Maksimalna suma koju svako može da osvoji je 15.000 dinara. Nudimo vam i tri vrste pomoći, a jedan netačan odgovor završava naše druženje. Štoperica meri vreme za davanje vaših odgovora i sve je spremno. Op, op, počinje kviz! A sada neka istupe oni koji nemaju kimona. Pitam se šta bi bilo da damo zadatak da može da učestvuje samo neko ko danas nosi kimono. Zamislite to. Kviz Štopericu mnogo me olakšava, zato ćemo mi pitati ljude koji nose normalnu garderobu, na primjer jaknu. Evo, Mladić, imate divnu normalnu jaknu, pristanite da učestvujete u našem kvizu. Pristani ste, kako se zovete? Štoperica, ali tako? Štoperica, kako se zovete? Dejan Matić. Dejane, dobrodošli, vi ste učesnik prve runde, ništa vas ne pitam. Jel važi? Važi, šta je? Na prepad je najbolje. Evo ako, imate zadatak da pitate ljude koji nose jakne. Dobro, neće biti teško. Ja, neće biti pa teško. Neće, a ja kažem, zamislite da dam nekome zadatak da pita neko ko nosi kimono. To bi bio problem. Bio bi problem. Da, da, da. Zato što Štoperica sve olakšava, druži se sa ljudima, obnovimo znanje iz opšte kulture i upoznajemo grad. Upoznajemo grad kroz Dejana koji će pitati ljude koji nose jakne. Da, shvatili smo baš lep dan. Jesmo, yes, ali evo jakne idu. Evo, evo, idu, evo idu. Gospođa ima jaknu. Evo i gospođa ima jaknu. I gospodin ima jaknu. Ćemo pitati gospodin. Gospodine, dobar dan. Treba nam neku jakni da nam pomogne jedno jednostavno pitanje. Može? Može. Evo, evo, lepo nam ide. U kojoj zemlji se nalazi manastir Hilandar? U kojoj zemlji? U Grčkoj. Tako je. Tamo hoću da aktiviram, neću, hoću reću. Jel volite Grčku? Volimo. I mi volimo, posebno što ste nam doneli tačan odgovor kod prvog pitanja. Idemo dalje. Evo jakna. Možemo vas pitati nešto, izvinite, treba nam neku jakni kratko. Jedno pitanjce. Aha. Može, samo da nam odgovor. Može da pitanje. Evo. Šta radi lupa? Umanjuje ili uvećava stvari? Uvećava. Tako je, hvala vam, nismo ni aktivirali štopericu. Hvala vam mnogo. Ništa, šta da radimo? Sve na prepad. Pa ne, pa vama ne treba ni štoperica, ni sekunde, ni vreme. Sela vi, sela vi. Evo, možemo vas pitati jedno pitanje? Treba nam neku jakni. Kratko, kratko, kratko. Ode, žena. Dejane, čim se vi bavite? Ja sam vatrogasac. Uuu, zato vi tako brzo mislite i reagujete. Pa, zbog svega. Zbog svega. Koncentri se. Svaka vam čast. Evo, može gospodine. Gospodine, možemo vas pitati jedno pitanje. Gospodine, izvinite, može pomoć u pitanju. Treba nam neku jakni da odgovori na jedno jednostavno i lepo pitanje. Evo, slušajte. Baš je lako pitanje. Šta nosimo kada želimo da ispravimo zube? Tako je. Protezu, hvala vam mnogo. Tačan odgovor. Dejane, vi ste ugasili vatru prve runde naše kvize i zaradili 3000 dinara. To niko ne može da vam uzme, ja vam tvrdim. A hajde da vidimo kako ćemo se nositi sa pitanjima u drugoj rundi, izvolite. Počela je druga runda za vatroga, svaka čast. Deki, evo nas u drugoj rundi. Ne brinem ništa, ja sam u sigurnim rukama, ali pre svega Štoperice u sigurnim rukama. Zato što, kako smo rekli, vatrogas... Vatrogasac, spasilac. Vatrogasac, spasilac, glasi, kako zanimljiv, se to kaže, vatrogastvo? Da, u vatrogastvu. Da. U vatrogastvu. Dobro, eto, i da li se baviš još rečim, još neki još hobi, pa bavim se, ja sam dugogodišnji volonter Crvenog krsta u Užicu, to je nešto da kažem, čime se ponosim. Predivno, čestitno. U slobodno vreme puštam muziku. To se zove DJ. To se zove DJ. Moderno, da. Deki DJ. Izvini, ali mogu ja da skinem jaknu, pošto može. Malo je vruće. Vruće je, pa. Zato što ja ne znam sad, neka vatra. Evo, ode čovek, sad će da se vrati, valjda dobro je, rekao pobeže. Ne, tu sam. Deki, jel smo spremni sada? Apsolutno. Ja neću da se skidam, ja ću da sada ti izgovorim prvo pitanje. Može, krećem. Može. Koju boju dobijamo mešanjem plave i žute? Znači, kada mene pomešaš, sad ovako, evo, gledaj, koju boju dobiješ? Supruga mi je umetnica, tako da ovo moram da znam, boja je zelena. Molim lepo! Teo, to ne hteo. Tačan odgovor! Da bi uzeli jednu četku i mene ovako promešali. Imamo kući sve te palete, štafelaje, platna, tako da... Tačan odgovor.
Pozdrav za suprugu i možemo na sledeće pitanje. Može, može, može. Koji fudbaler Crvene zvezde je imao nadimak genije? Koji fudbaler Crvene zvezde je imao nadimak genije? Laje psa? Pixi ili Savićević? Dejan Savićević. Ja mi znam Dejan Savićević, ali nešto mi je Pixi u glavi. Dejan Savićević. Da zaustavim. Ako, ako. Mi smo zaustavili. Tvoj konačan odgovor je... Dejan Savićević. Tačan odgovor! Tačan, bravo. 20 sekundi. Ono što trećeg pitanja. Mnogo lakše na TV izgleda kada se dole vidi pitanje, pa se malo i razmisli i pročita se više puta. Pa se sedi u kući. Pa, pa i ako istekne vreme, o, nema nije veze. Nije strašno. Pa, pa se pauzira, malo pa se vrati. I tako. E, deki, deki. Sve u očima posmatrača. A, pred nama je treće pitanje. Treće. U kojoj TV seriji su glavni likovi Paja i Jari? Kamionči. Ja, kako si lepo to rekao. Ne, ne, tačan odgovor, ja mnogo plašio sam se nekih serija. Mislim, ja imam dijapazon koji su ono obožavane i koje nikako nisu obožavane, tako da... Imaš li te koje nisu obožavane? Pa imam, recimo, nemam pojma. Sad ove moderne, NCIS, Miami, Castle i to na Fox. A koje voliš, voliš? Pa recimo, volim domaće serije, Otpisane, Kamionđije, volim Game of Thrones. Dobro je. Netflix ima lepe serije. Nismo ni aktivirali štopericu. Mi smo aktivirani dovoljno i možemo na sledeće pitanje. Anterija je vrsta kog odevnog predmeta? Jele, anterija. Jele, moram pomoći. Dobro. Ovo sam zbunjen totalno. Dobro. Da li su... Evo, 20 sekundi. Koju pomoć želiš? Može pomoć Google-a. Može, internet. Evo, odmah dobijaš... Nešto mi u glavi, košulja, ali lako je previše da bi bilo. Molim lepo. Jel, nije krenulo vreme? Ne, ne, samo kucanje može da krene. Anterija. Aktivirat ćemo štopericu kada ukucaš sve što ti je neophodno da pronađeš odgovor. Deki, anterija je vrsta kog odevnog predmeta kada si spreman može. Da aktivira. Ajde, može, 3, 4, sad. Anterija je... Anterija je... Haljina. Molim, vrsta lepo, haljina. Ja ću da zaustavim i reći ću... Jele kanterije, jo... Evo prve četiri pretrage su jele kanterije, jo, to sam i sam znao. Znaju Srbijanci. Da, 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 da. To je vrsta haljine i ovo je tačan odgovor. Hvala za tačan odgovor, hvala Google-u, internetu, hvala štoperici i hvala svima. 20 sekundi i evo nas kod kog pitanja. Petog čini nas. Tako je. Dva pitanja do kraja druge runde. I evo... Još dve pomoće. I još dve pomoće. Možemo da čujemo... Može. Petog pitanja. Ko je komponovao Mesečevu sonatu? Pomoć. Dobro, koju pomoć? Može vaša pomoć... Da olakšamo. Da olakšamo, da. Evo ovako. Mislim, nemam predstavu. Ko je komponovao Mesečevu sonatu? Mozart, Beethoven ili Bach? Nema smisla sad da predstavim. Mozart, Beethoven ili Bach? Na neka bude Beethoven. Da li je to konačan odgovor? Pa jest, ustavljam? Konačan. Ne bi da odustajem, ne bi da... 3, 2, 1, zaustavljam. Dejan se odlučio za odgovor... Beethoven. Beethoven. Mozarta znam da nije, ali Bach... Ili nisi Beethoven, za ovo je Beethoven, Ludvig, čisto, čisto van nagrađeno. Beethoven je deki. Tačan odgovor! Svaka čast za glumu. Ma kako presekao ja? Ne, ma dalje ide deki, ide dalje i 20 sekundi. I evo nas kod poslednjeg finalnog pitanja. Ti imaš još koliko pomoći? Imam još jednu da preskočim pitanje. Da? Što će reći? Da, nešto sam imam zagarantovano, samo... Ne mogu sad to ne, dobro. Evo ja ću ti objasniti šta se dešava. Dragi deki, ti si imao 3000 dinara kao zagarantovanu sumu.
Došao si do poslednjeg pitanja, a imaš jednu pomoć koja ti je ostala, to je da preskočiš pitanje. Ako ne iskoristiš pomoć i daš tačan odgovor, dobit ćeš 15.000 dinara. Ako ne budeš znao odgovor i iskoristiš pomoć da preskočiš pitanje, imat ćeš 13.000 dinara. Ja mislim da 3.000 dinara kao zagarantovana suma je tvoja prošlost, a mi sada u finalu gledamo da li će deki da osvoji 13.000 ili 15.000. 20 sekundi je pred tobom i evo poslednjeg finalnog pitanja. U kom zlatiborskom selu je rođen Ljubivoje Ršumović? U Ljubiš, zlatiborska sela, Ljubiš, možda nekih 30 km od Užica, mnogo lepo selo. Moj drugar je iz Ljubiša i skoro smo bili. Kako se zove drugar? Žuna, Žuć. Žuna, Žućo. Pozdrav za Žunu i hvala mi. I pozdrav za Ljubivoja Ršumovića. Ljubiš je tačan odgovor i ti si osvojio 15.000, nisi iskoristio pomoć da preskočiš pitanje. Hvala Žuni, moram da mu zahvalim. Pošto nam je ostala pomoć, ajde da skočimo. Ajde, da iskoristimo. 3, 4, sad. Izvoli 15.000, čestitam ti. Hvala puno. Hvala tebi mnogo na učešću, bio si divan i hvala ti što se baviš jednim jako divnim zanimanjem i pomažeš ljudima. Hvala vam. Hvala ti mnogo. Pozdrav. Pozdrav. Eto, hrabrost, humanost, brzina, memorija, znanje, opšta kultura, ljubaznost. Nije teško biti fin i pametan. Štoperica štopuje, sunce sija, ovo je Milina, dok... E, Dušane, mnogo pričaš, otići će ti takmičari. Dobar dan! Ćao! Ja evo pričam neku najavu i snimih vas. Dobro. Da li želite da učestvujete u kvizu Štoperica? Pa može, što da ne. Može? Da. Još to volim, znate kako funkcioniš? Znam, gledam redovno. Stvarno? Da. O, ja, sad, baš ja sad izgovaram sunce, sija, ovo je Milina. Sve, preskačemo i da krenemo. Evo, birajte zadatak. Kad ste tako zadatak? Sigurni. Koga želite da pitate? Birate ljude koje želite da pitate. Pa ne znam, ajmo neke momke da pitamo. Momke da pitamo? Može. Kakve momke želite da pitate? Svejedno. Da nemaju devojke. Može. E, sami ste birali. Aha. Može, znači, momci, mogu ljudi stariji sebe da dožive kao momke. Tako je. Pa lepo. Evo krećemo, idemo da vidimo. Jao, pa čime se vi bavite? Studiram i radim. Pa ti, i vrlo ste simpatični. Hvala. I jedno momak u crnoj jakni, da li ima devojku, gde sme da kaže javno i da nema, i ako ima. Da, da, ne sme, da. Odabrali smo težak zadatak. Možda ovaj čovek. Evo sad ću biti. Dobar dan. Dobar Treba dan. Nam neki momak koji nema devojku. Jel imate devojku? Ima dve. Dve. Ništa. Ništa. Evo idem. Srećen. A ko ste vi, ova sad? Ne, mi snimamo nešto, pa... Tražimo, evo vi čovjek dve, ne ni jednu, nego dve, ajde jednu da slaže, kako će dve? Evo. Ćao, samo jedno pitanje. Brzo. Pobeže. Evo. Au, sami sebi ste zadali zadatak. Malo teže. Izvinite, može jedno pitanje? Ne može. Pa nema zauzeti momci, pa nema teško i posle neko kaže udaj se, za koga da se ide? Ajde, evo sad. Niko ne sme da priča. Jel govore vama da se udate psa? Jo, kako lep psa! Gospodine, evo ovaj mladić možda nema devojku. Može jedno pitanje za... Mi smo gotovi. Ćao, jel može jedno pitanje kratko? Može jedno pitanje. Samo vrlo kratko. Kratko, mnogo ste lepi. Jel imate momaka? Nemam. Super, hoćete možemo? Evo, hoćemo. Pazite, treba nam onda... Može, menjamo i u devojke koje... Može. Evo, jedno pitanje za vas. Koja afrička zemlja je poznata po piramidama? Egipat. Da. Bravo. Hvala vam mnogo. Što se nas, što se nas tiče, može. Hvala. Može hvala, sve. Hvala. Predivni ste. Hvala, hvala vam. Tačan odgovor. Nismo ih htjeli što bolje mi da tražimo. Ispašće da više ćemo naći devojke koje ne... Evo, kako ste? Dobar dan. Dobar dan. Jeste dobro? Hvala vam. Idemo. Idemo. Bežimo. Dobar dan, nemojte bežati. Zašto? Jel imate momka? Treba nam neko ko nema momka. Imate muža. Ništa. Jao.
Možemo vas pitati nešto? Može jedno kratko pitanje da mi pomogu. Jel imate devoj? A, ne. Odlično. Nažalost, ne. Evo pitanje. Šta je kiselije, višnja ili trešnja? Višnja. Tako. Bravo. Hvala vam, nismo ni aktivirali šta. Hvala. Još jedan momak. Izvinite. Dobar dan, možemo vas pitati nešto? Nije, mnogo je lako. Nešto ode čovjek. A ja sad nešto razmišljam, čovjek koji ima ženu, a nema devojku, isto je Evo ga, jedan momak iza nas, može kratko pitanje. Jer imaš devojku? O, ne. Odlično. Živ, živ bio da nađeš posle ovoga, ali nama sad treba kom. Da. Ko koristi stetoskop, vatrogasci ili lekari? Lekari. Bravo. Hvala ti mnogo da si živ i zdrav. Imali smo jednu divnu devojku. Priznaćemo ovo jer ste vi divni. Meni na dušu, neka me mrze ljudi. Čestitam, osvojili ste 3000 dinara za garantovanu sumu u prvoj rundi. Da vidimo šta će se desiti u drugoj rundi. Vidjet ću. A evo poruka, kandidati, javite se pa da imamo da će se desiti neki momak. A ne treba mi ima momka. A imamo! Tako znači, a mi pitamo ove što nemaju. Jao, kuku me, dete, pazi s tim rošulama tu. Jelena je sa nama u drugoj rundi. Boga mi su muškarci zauzeti, a i devojke. A dobro, snašli smo se. Snašli smo se i evo nas u drugoj rundi i spremni smo da krenemo, jel tako? Tako je. Možemo da krenemo sa prvim pitanjem. Može. Evo ga prvo pitanje. Koji padež ima ulogu dozivanja, obraćanja? Vokti. Hej. Dozivanje? Ja ne znam šta da kažem, osim da je ovo tačan odgovor, nismo ne aktivirali štopericu. Hej, štoperice, tačan odgovor, bravo! Ništa, idemo na drugo pitanje, hoćemo isto ovako. Može. Jelena i Jeca, može Jeca? Može. Može, Jeco, evo drugog pitanja. Petar, Vlada, Marko i Toma su glavni likovi u kojoj domaćoj TV seriji? Petar, Vlada, Marko... I Toma. Znači, Petar, Vlada, Marko i Toma su glavni likovi u kojoj domaćoj TV seriji. Možemo možda pomoć? Može pomoć. Vidim ja da će biti pomoć. Evo, 20 sekundi. Koju pomoć? Pa... Imamo onu pomoć, možemo da olakšamo pitanje, da čujemo neke... U stvari ne. Imamo internet i možemo preći. Može internet. Internet. Evo interneta. Petar, Vlada. Ja ću da ponovim polako. Jeca ukucava. Petar, Vlada... Marko i Toma su glavni likovi u kojoj domaćoj TV seriji. Petar, Vlada... Da kliknem srč. 3, 4, sad. Krenulo je vreme. Jao, serija Tate. Da, serija to je nova tate, serija. Serija Tate, nova serija. Da. Ste gledali Tate? Pa jesam, ali nisam obraćala pažnju na imena. Par epizoda sam odgledala. Jeste vam se sviđa? Da. To je tačan odgovor, Tate. Divna serija na televiziji prva. Prva, da, da. Uz mnoge druge divne serije, kao što su Istine i laži. I Oca. Igra sudbine. Da, i to gledam. I divna smart produkcija. Tačan odgovor, da, Tate. Dobro. I 20 sekundi, bravo! I evo nas kod trećeg pitanja. Možemo treće pitanje? Može. Evo ga. Dimiskija je vrsta kog oružja? Dimiskija? Da. Dimiskija je vrsta kog oružja? Možemo da preskočimo? Možemo da preskočimo. I to tako da ni ne osetimo. 3, 4, pozor, sad! Sablje. Sablje, dobro. Sablje. Ništa, preskočili smo mi Dimiskiju i evo nas kod sledećeg pitanja. Možemo? Da. Kako se zvao pevač grupe u škripcu? Grupa u škripcu? Da. Evo, aktiviramo. Kako se zvao pevač grupe u škripcu? Imamo pomoć. Hoće? Ne znam, da. Dobro. Zaustavili smo. 20 sekundi je pred nama. Mi smo iskoristili... Dve, da. Internet i preskočili. I još olakšavanje.
Evo pomoći da olakšamo ovo pitanje. Dejan Cukić, Milan Delčić, Zoran Kostić, ju ptica neka me prepade, ili Dušan Kojić. Znači, Dejan Cukić, Milan Delčić, Zoran Kostić ili Dušan Kojić. Moj odgovor je Milan Delčić. Delčić. Da. Sada, kad smo pomoć iskoristili, jec, ovo je tačno. Tačan odgovor, bez da smo i aktivirali štoperi, žena pomoć tražila, mene ptica zamalo u glavu udarila. U glavu udarila. Tačan odgovor. I evo nas kod kog pitanja? Peto možda. Tako je. Što znači još dva pitanja? Pitanja bez jedne pomoći, da. Ali nije nemoguće. Dobro. I ja mislim da je vreme da hrabro čujemo peto pitanje. Koju vladarsku titulu je imao Lazar Branković? Krenulo je vreme. Šta najviše ide... Lazar Branković. Despot. Da zaustavljam. Da, despot je moj odgovor. Meni se sve više, Jeco, čini da bolje snalaženje se dešava kada nema pomoći. Ovo je tačan odgovor! Despot je tačan odgovor i 20 sekundi. Došli smo do finala. Dobro. E, ovo je sada stvarno finale. Šesto pitanje, poslednje pitanje u drugoj rundi, 20 sekundi za davanje odgovora i odlučujuće da li će Jeca osvojiti 13.000 ili će imati 3.000 dinara, a to je zagarantovano sumu. Jeco, kakav je osjećaj biti u finalu? Pa, lepo osjećaj. Važno se družimo. Važno se družimo. I evo finalnog pitanja. Za koji film je Mladen Sekulović dobio Oscara za sporednu ulogu? Za koji film je Mladen Sekulović dobio Oscara za sporednu ulogu? I finalnih 20 sekundi je krenulo. Jeco, ja ću da se koncentrišem i čekam odgovor do zvučnog signala. A dobro, što se radi? Tramvaj zvani želja. Mladen Sekulović je dobio Oscara za sporednu ulogu u filmu Tramvaj zvani želja. Meni je... Ništa se loše nije desilo. Naravno. Čestitke, 3.000 dinara za garantovana suma. Hvala. Eto, ali mi je krivo tako do kraja i tako malo. Ali pa dobro, nema veze. Odličan takmičar, Jeco, hvala na učešću. Hvala. Divni. Hvala mnogo, doviđenja. Divni učesnici. Nije sramota pasti, sramota je ne dići se. Idemo dalje. To je sve od nas. Vidimo se uskoro i u vašem gradu. Doviđenja.